sve to može da se kompenzira. Ali to sve, ta kompenzacija i neka rad na tim kompenzacionim elementima iziskuje neko vreme. Znači, oni će da uđu u neku kolotečinu, ako ovo bude priča kako mi se čini na duge staze, oni će te komponente, elemente da nadoknade, ali treba im neki prelazni period kako bi došli do nekog novog materijala, do neke nove komponente ili do nekog novog nabavljača nečega. Tipa sad evo se povukao Siemens iz fabrike, ne znam, tamo u Akatembiru, nema kako se zove, u Sibiru jedan grad, i jednostavno oni tamo rade neku kao fabriku, kao što je kod nas trebalo Siemens da radi u kooperaciji s njima, kao šinska vozila i to, i sad se oni povlače, znate. Ali mislim, generalno, sve se to da kompenzovati, ali je za to potrebno vreme i potrebno je novac. Rusi su sad digli rublju, rublja im je 66 rublji za $1, što u prevodu sad Rus otprilike ima platu negde 700 evra. On je do skoro imao platu 600 evra, a sad ima platu posle 3 meseca rata 700 evra. I sad Rus se zapita, kaže, šta je ovo, 3 meseca rata, meni porasla plata 100 evra, pa što da ne volim ovog Putina? Mislim, jeste da on nema sad u radnji 20-30 čokolada i 20-30 vrsta čipsija, ne znam, ovoga, onoga. Ali jednostavno, ljudi, kod nas ovo što je u radnjama, mislim, ja sad kad mi neko napiše, kaže, spisak, kaže, idi kupi griz. Ja odem griz, jedan griz, drugi griz, kaže, kupi ovo, ne znam, kupi ovo. Jednostavno, toliko ima tih testenina, toliko ima toga, toliko ima tih slatkiša, da jednostavno u tom izobilju ti ne možeš da se koncipiraš šta ćeš da kupiš. Kao i sredstva za higijenu. Tako da, hoću ti kažem, neće Rusima to mnogo da naškodi, to smanjenje mogućnosti kupovine, ne znam da li imaš ti 20 praškova ili imaš 5 praškova. Pa, s druge strane, ljudi, mislim, pa smo živeli i pre ferija. Mislim, je li postojao život pre Ariela, ferija ili, ne znam, Blendameda, pa mislim, pa nisu oni sveti gralovi bez čega se ne može. Mislim, ja sam odrastao u životu gde nije bilo čokolade, mislim, ove Kinder, ne sećam se kao dete da sam imao čokoladu Milku, nego bilo je Soko Štark, Kraš, Banat i tako ti naši neki vrendovi, to se jelo i rasli smo normalno, bilo je ono Medeno srce, Čarobnjaci, tako to, čokolad, bananice, mislim, sad je došlo, pazite, ovaj Snickers, Mars, ove čokolade, pa ljudi, ko zna, ja ono pojedem onu čokoladicu, pa osjećam da, to je toliko slatko da ti muka bude, to se stavljaju neki veštački zaslađivači. Nije ni čudo što ima ovoliko dijabetesa kod dece i ovog boleština. To je neka... Amerikanci sve što rade u prehrambenoj industriji, a oni drže bukvalno celu evropsku prehrambenu. Znači, svuda oni stavljaju te modifikovane soje, od modifikovanih ti pšenice, oni to prave. Ko zna šta je to i šta mi jedemo i kako je, mislim, oni to odobravaju i ko zna za koje tržište šta plasiraju. Znači, ja bih vam preporučio, bolje jedite neki domaći, neki brend i nešto provereno što ste jeli, nego ovo je sve otrovno. I s druge strane, kad pogledamo, mislim, šta smo mi, na primjer, uspeli u svemu tome, mislim, mi se borimo, ali sad kako ćemo uspeti na kraju, ja ne znam. Kako će Evropa bez ruske energije? Pa, znate šta, mislim, to je ključno pitanje i mislim, generalno i Rusima je odgovaralo, ali su imali tipično za gas, je to vezano i za ovaj naftovod družba, imali su stabilnog kupca, znate. Ali poenta stabilnog kupca nije u tome da ti imaš jeftinu cenu, znate. Ko sad što naš predsednik kaže, znate, mi nećemo Rusima da uvedemo cenu, naš sankcije, ali ajde da sačekamo da potpišemo ovaj ugovor za gas, pa ćemo onda da vidimo da li ćemo morati nešto da... Mislim, i to je sedenje na dve stolice, mislim. Rusi su
decenijama, pazi, vreme hladnog rata oni opskrbljuju tu centralnu i istočnu Evropu tim energentima. Mislim, neko se sad zapita, a zašto su sad toliko energetski zavisni od Rusa, zemlje tipa Poljska, Češka, Mađarska, istočna Nemačka, ovo ono, ne znam, Bugarska? Pa zato što su oni bili članice Varšavskog pakta. Kad je postao Varšavski pakt, celokupna energetska mreža i transportna mreža je bila u Varšavskom paktu fokusirana da se te zemlje spoje sa Rusijom, sa Sovjetskim savezom. Znači, njima je bilo, oni nisu imali dotak energije sa zapada, nego Rusi su sve to finansirali, kao što su sad naravno dali grdne pare za taj severni tok. Znači, pazi, oni su finansiraju, najveći deo sredstava daju, da Nemcima donesu gaz do kuće. Pazi, ovaj kanal što ide, severni tok, on košta 10-11 milijardi dolara je vrednost samo tog jednog kraka. Ovaj drugi krak ako košta toliko. Znači, ta dva kraka košta 22 milijarde eura. Znači, ljudi, znate vi koliko je to para? Znači, pazi, neko će da ta 22 milijarde evra da ti donese gas do tvoje kuće, do tvoje granice i onda ćeš ti da ga zajebavaš kao za severni tok, to je političko pitanje, vi ugrožavate našu bezbednost, mi ovo, mi... Znači, ja vam kažem nešto, dok Šolc i Zapad nisu severni tok 2 obustavili skroz projekt, to je zamrzli ga, mislim, oni kažu zamrzavanje. Ja mislim da se Putin tu dosta promenio. Znači, da je njemu to on je stvarno gurao, znači, radio je, znači, i Amerikanci su uveli sankcije, oni ubacio neke ruske brodove, znači, stvarno videlo se da hoće taj tok da završi i mnogo je uložio u njega i baš je volao to da završi. I onda kad su Nemci zamrzli taj severni tok, jednostavno, do tada je on Nemce gledao kao neke partnere, jednostavno, Amerikanci još ranije precrtao, ali u Nemcima je opet imao neki odnos sa Merkelovkom i onda je tu i neku osjećao kao tu neku, kao Nemci će da budu prevodnici neke nezavisne struje u Evropi i oni će da se malo kao, da se degradiraju od Amerike, ja ću tu moći neki ekonomski dio. Jednostavno, kad je Scholz to pričao skroz za Ameriku, vidi to, jednostavno Putin je tu presekao skroz. I sad šta se dešava? Imali ste jeftin gas, imali ste 10 godina jeftinu naftu. Znači, ljudi, 2014. godine, kako su teli Amerikanci iz Zapada da sruše Rusiju? Znači, za razliku od sadašnje, znači, kad su uveli tadašnje sankcije, oni su scepali cenu nafte na 30-40 dolara za barel. Ta cena je bila 34. Znači, pre rata je cena bila 100 dolara. Znači, kad je rat krenuo, oni su cepali u saradnji sa Saudicima, spustili su naftu na 40-50 dolara. I oni su, znači, toliko je cena nafte uništila ruski budžet te 2-3 godine i rusku rublju, koja je bukvalno 100% degradirana. I jednostavno tu je Putin video mogućnost i snagu ekonomskog rata. I šta se sad dešava? Cene nafte i gasa sada, ovog trenutka, nisu mnogo skuplje nego pre 10 godina. Mislim, ovo su tržišne cene. Mislim, cena nafte od 40-50 dolara je mizerna cena. Znači, ljudi, to su cene van svakog klišeja. I jednostavno, iz tog razloga su i napravili OPEC i Rusi ovaj dogovor što se tiče OPEC+, znate, OPEC+. Znači, to je dogovor koji je napravljen iz razloga da bi cena nafte bila podrputa, znači da bi jednostavno izbacivali onu količinu koja je neophodna da bi cena imala neki limit. Znači, Saudici su negde uvek cepali 70-80 dolara za barel, da im je neki optimum, znate. Ali sad zbog ove situacije, zbog sankcija, zbog nesigurnosti, cena je skočila 100-110 dolara, možda ode i do 150. Znači, ako uvode sa 6. ovaj paket sankcija i Rusima zaista zabrane kao izvoz naftu u Evropu, znači, moguće da će nafta ići 150 dolara. S druge strane, cena, mi plaćamo 270 dolara po 1000 kubnih metara gasa sad.
cena je bila i pre 10 godine, cena je išla gasa do 300, 400, pa i do $500 je išlo za 1000 kubika. Samo što je problem što smo mi navikli na jeftinu energiju. Znate, mi smo za ovih 10 godina navikli da nam jedino bude energija, to je da benzin ne bude skup, da gas bude jeftin i jednostavno zapadna civilizacija je navikla da mu pile bude, ne znam, 2 evra. Kupim pile 2 evra, hrana mi nije skupa i onda jurim, imam pare, kupujem, ne znam, kola, kupujem telefon, Ne, sad je prošlo vreme. Znači sad zemlje, evo Saudijska Arabija. Saudi Aramco je sad postao najmoćnija, po tržišnoj vrednosti najmoćnija firma na svetu. Prešao je iPhone, nije više iPhone broj 1 po tržišnoj valorizaciji. Ne, jer jednostavno neke stvari, evo iPhone je izgubio 10% akcija. Tesla, američki, pa ceo S&P izgubio 10%, 7.000 milijardi dolara tržišne vrednosti su oni izgubili za ovih 3-4 meseca. Znači, ljudi, to su nenormalne pare. Ali pitanje je da su oni vredili toliko. Jer Amerikanci te berze i te akcije, oni to naduvaju. Znaš, sad tipa Tesla. Tržišna vrednost te kompanije kao Tesla Motors je veća nego zajedno ga skupite vrednosti BMW, Audija i Mercedesa. Mislim, pa ljudi, ovi rade 100 godina, prave kola, bre, imaju tradiciju, bre, i što se tiče motora, unutrašnje sagorevanje i dizel, Daimler, Benz, benzin, razumete, mislim, to su pojmovi za automobilsku industriju. I sad dođe jedan novi tu, kao Tesla, jedan električni, i moja firma košta toliko. Pa prijatelju, ti možda kažeš na berzi u dogovoru sa raznim mešetarima, moja firma košta i ovoliko, koji ti sad živiš, svako od vas živi u kući i u stanu. Znaš, prijatelju, moj stan vredi 250.000 evra, moja kuća košta 2 miliona evra. Ali, brate, znaš, postoje gde živiš, pa u kom si naselju, pa kakav je put, pa, znaš, pa kakav je, mislim, nemoj da se lažemo, nemoš ti da praviš od neke firme koja pravi, mislim, godišnje ne pravi ni milion automobila širom zemaljske kugle, praviš neku tržišnu valorizaciju koja je nenormalna, znaš, i onda kaže, ja sam najbogatiji čovek na zemaljskoj kugle. Pa po čemu si ti bogat? Po berzanskim indeksima. Pa evo sad su berzanski indeksi pali 10%, pa šta, sad si ti izgubio kao 20-30 milijardi dolara, pa nisi ih nikad prijatelj ni imao. Ali, dobro, Amerikanci to i rade, mislim, generalno oni štampaju dolar i uvek oni koliko god da privreda njihova bude slaba, oni će da rastu, zato što će oni uvek da štampaju i da grbače dolar po celoj zemaljskoj kugli i da će drugi uvek da rade za njihov rast. Mislim, to je uvek bilo kod njih. Mislim, nažalost, mi smo svi prihvatili taj dolar kao standard, evo i Srbije je to kusila. Evo, sad je evro izgubio oko 10% u odnosu na dolar, sad je 1,04 evro u odnosu na dolar, bio je 1,14, 1,15. Znači, generalno, BDP cela Evrope je pao za 10%. Znači, Evropa je 10% u padu BDP-a za ovih 3-4 meseca. Jednostavno mi pričamo ko je žrtva rata, ko znaš, ne znam, Ukrajinci će izgubiti 30% BDP, Rusi 10%. Pa Evropljani su najveće žrtve. Kao prvo, izgubio si 10% BDP-a, znači to je vrednost svega što se proizvodi u jednoj zemlji za godinu dana. Samo na konto što je tvoja valuta 10% pala u odnosu na reper valutni, to je dolar. I onda jednostavno pogledaj sad drugo. Sve što Evropljani kupuju, energetski gledano, plaća se u dolarima, kao i Srbija. Srbija, na primjer, kupuje naftu, plaća u dolarima. Dolar je pojačao u odnosu na evro, znači nama je sad litar nafte skuplji sada, zbog ovog pada evra u odnosu na dolar, nego pre 3 meseca, kad je evro bio jači u odnosu na dolar. Onda naši dugovi su svi vezani za dolarski. Znači, dolar je jak, bukvalno izjednačio se sad s evrom i jednostavno to je to, mislim, ljudi, mislim, i naš BDP je pao 10% kao i evropski zbog pada evra, jer mi smo vezani za evro, ali mislim, naš kurs je mnogo slatak, znate, naš kurs je svaki ponedeljak se određuje, kurs Narodne banke određuje se svake nedelje u ponedeljak u 7.
Pa ljudi, bre, bre, imaš ti da Narodna banka tebi određuje kurs. Evo, pitaj Putina, bre, to je tržišna fluktivni kurs, bre, to se ponuda i potražnja, bre, ide se to, da li je ponadeva, ovo ide ako je potražnja velika raste, ako nije, ko svake robe, bre. Ne možeš ti da uzmeš svakog ponedeljka da odrediš kolika će ti bude cena nafte za nedelju dana i od cena vekne leba za 60 dana. Znači, to diktiraš tržište. A ti ako, mislim, pa nije ovo socijal ekonomija gde ti sad uzmeš pa upravljaš to ono, daj. Mislim, možeš ti da na tržište izbaciš, mislim. Možeš ti da istražiš, na primjer, robne rezerve. Poskupila je cena nafte, iz robnih rezervi izbacujemo, ne znam, 100.000 tona nafte, da bi malo smirili cene. Evo, Amerikanac je to uradio. Šta su radili Amerikanci? Done odluku, Biden, svaki dan Amerika izbacuje po milion barela nafte kako bi smirila cenu i to je to na narednih 6 meseci.